Ovako, poštovane dame i gospodo, najpre želim da se zahvalim na poverenju mojim Jagodincima. Ja sam hteo da prestanem da se bavim politikom, ali oni mi ne daju. Dobili smo 57,90% glasova u veoma jakoj konkurenciji. Danas se sve vreme žalio kao neka tuži baba je Nikola Radosavljević. Nemojte. Ja sam se bavio sportom i kad je protivnik na podu, podigneš mu ruku, odnosno daš mu ruku da ustane i kaži mu nije ovaj sport za tebe, idi igraj šah. Želim da se zahvalim mom timu, veliki broj uspešnih ljudi, dosta lekara, ne dosta, nego 27 lekara je u Jedinstvenoj Srbiji, preko 50 medicinskih sestara, prosvetnih radnika, privrednika, poljoprivrednika i mi smo, siguran sam, imali najjaču listu za lokalne izbore od svih gradova u Srbiji gde su bili lokalni izbori. Želim da se zahvalim mojoj porodici koja mi je davala podršku, a posebno mojoj supruzi Snežani. Nismo znali da ćemo da pobedimo, jer građani koji žive u gradu na teritoriji grada Jagodine su nas zvali, govorili da će glasati za nas. Radili smo i dve ankete koje su pokazale večeras naš rezultat koji smo dobili na izborima. I sada da vam kažem, ako bi se uporedili sa onima koji su davali letke i obećavali i tako dalje, mi pokazujemo naša dela, ono što je naša koalicija Jedinstvene Srbije i Socijalistička partija Srbije desničarice. Zajedno smo radili. I da pozdravimo jednog čoveka koga poznajem preko 30 godina, siguran sam da je on jedan od boljih ljudi na političkoj sceni. Ivicu Dačić, jedan veliki aplauz za Ivicu Dačića. Napredne stranke. U drugim opštinama i gradovima izašli smo zajedno na izbore, ali ovde u Jagodini hoću i stavio sam svoje ime da vidim koliko vredim, odnosno moji prijatelji koji su sa mnom na listi ja. Vi ste nam dali visoku ocenu i to vam nikada nećemo zaboraviti. I na kraju da se zahvalim aktivistima koji su sve vreme bili sa nama.
da su to mladi ljudi, ali su mnogo toga naučili za ovih mjesec dana. Jedan veliki aplauz za naše aktiviste, studente, mlade ljude. Sigurno to je doktor sistem, one partije koje nisu prešle cenzus, meni je žao zbog toga, ali imat ćemo ovoliko procenata, odnosno broj odbornika. Broj jedan, ja sam čovjek koji se bavio sportom i sada imam najuspešniji tim u slubu Evropi. I mnogo je lepo kad se nađete na postolju gde gold medalja intonira se srpska himna, ovdje se intonira jagodinska pesma. Jagodino ti si duša Srbije, Jagodino ti sonila, morala te okranio, okranio tome ljude, to Srbinu ponosnude. Ti si sunce, sada zgreje sve. Jagodina ti si, srce Srbije.